Du meinst ich mal, da ist ein Mädchen nicht. Ich mal ein paar Baby zu. Sto? To je pupak. Da skratim priču. Ne toliko davno, u malom selu Novi Žednik, rodilo se tri prasita na kvadrat. Ćao ljudi, dobrodošli u novi klip. Danas radimo jednu stvar koju definitivno niste vidjeli nigde i vjerojatno nećete vidjeti nigde. To je prašenje krmača. Prvi youtuberi koji prase krmaču na svom kanalu. I kažete da stuberi nisu originalni. Da stuberi nisu originalni, a? Čujem hejteri, ko nije originalni? Odeću. Hejteri, ajde, spamujte nas za odeću, pogledajte koliko smo svegi. Inače, ajde, inače boli... Luka je dovoljno bio hrabar da u našem duksu stepuje ovde. Ovaj duks možete nabaviti na stuber.com/shop. Sad trebamo da damo lek krmači. Koji je lek, Dušane? Oksitocin. Lek koji će pomoći da se oprasi. Završio veterinarsku školu, ja završio medicinsku školu, pored inženjera. Njegov početci skromni su bili iz poljoprivredne škole. Tako da imamo sve pod kontrolom, možemo početi. Bitno je da ne pravite veliku buku da se ne bi zbudila krmača i ne daj Bože prekinula prašenje. Zvucim 5 kubika, molim te. Skraćen nam je budžet za prašenje. Izvolite, gospodine. Ovu injekciju ćemo dati intramuskularno. Vi ste životinje, morate da date do znanja da ste prisutni. Da li sam ja dobar i da postojim. Malo kriva ova. Malo tupa igla. Uđi tupa igla, sve snage sam mora da gurnem. Sad će da akcija krene i prasti će samo da izlaze napolje. Kao što vidite, već imamo novih članova. Mali Šaban. Vidite kako je miran i smiren. Morate da se to inače ne radi. Što je slama zavezano? Evo, ovde možete da vidite već oprašene prasiće. Ispod kvočke. To je velika sjelica koja ih greje. Nekako uživaju. Ovo je već zaspo. Daš ga? Šta radiš, Luka, brate? Nije smiješno, brate, bacio se prasa s pola metra. Ajde, drži. Ne mogu, ne mogu. Što? Pomazi ga malo. To više neće ništa. Drži ga malo kao bebicu. Što? Šta je ovo? To mu je pupak. A su mi sklad gol, sorry. Ne vole da se mazi. Ne vole ni ćurki. Kad stao i razmislio, Dušan, da možda ćurki ne vole tebe. Da, ali uopšte imaju mogućnost da vole. Ti si vegan, ti bi trebao da znaš. Ja volim životinje, ali ne znam da ne vole mene. Krmača se malo spaničila. To prebacio na prase da sisa. Pošto sam ja ovako završio 6 mjeseci prakse i radio sam na hitnom prijemu, desila mi se jedna priča koju prosto moram da podelim sa vama. Znači, tek kad sam počeo raditi prve nedelje, dolazi čovek, sad on je došao iz doma. Čim ovi vamo čuju osoblje da je neko iz doma došao, znaju da je to predumiranje. Radi EKG, vadi krv, ne znam. Kako ide još procedura? Šta je EKG? EKG snima rad srca. I sad ja njemu postavim elektrovode, uključim onaj aparat da ide. Sad nikako neće. Aparat sve nešto twitchuje, gličuje, pokreće se sve nešto sa strane, a nisam stavio gel. Inače gel se stavlja za provodljivost. Stavljam gel, mažem ga, ruke. Glavni tehničar, koji mora uvek da me nadzire, pošto sam ja pripravnik, stoji pored ovako skrstio ruke i samo me gleda. I sad ja postavim gel i sve, ja ga pitam je li dobro? I on kao dobro je sve, znaš. Ja sad nastavljam i dalje. Neće ništa da mi kaže. Ja rekao, aj, uključim aparat. Kao nešto se pomera, pomera i ponovo neravnomerno radi. Sad ja šta ću, više ne znam šta da radim. Gledam u tehničara, gleda on u mene. Pogledam u aparat. Ide ovako ravna linija. Leži dole. Dok ja radim EKG. A tehničar me samo ovako gleda. Koji se ja retar radim mrtvom čovjeku EKG, bre. I onaj tehničar mi posle priča o onom osoblju, svi se smeju, brate, ja mrtvom čovjeku radi EKG. Imam problem s prasitom, ne može da nađe sisu. Dušan da ga asistira. On šakati da on glup. E? Bravo, Dušane. Evo, polako počinju kontrakcije. Lek je počeo da deluje i naša krmačica je počela proces prašenja. U slučaju da je neko gadljiv i ne želi da vidi sam izlazak praseta iz krmače, zamolio bih ga da klike na ovo vreme. Škir. Evo, evo ga, ispole. Evo, ispole.
Očisti ga, ide Dušane. Glavu, glavu, možda diš. Stigo je novi prasac. Kak je gadar. Miko. Ali lijep. Gde si? Stavimo ga po cijelicu, malo se ugreje. Da ođe sebi. Luka, šta je bilo, nije nešto na dobro, kao da si sretan? Meni je ovo već dosadno, trebam sačkom od drugog prasa, ja nam gobi što trebam, babaj. Duki se baci na pranje. Slike, gori vam za se, majde. E da, ova tu, ulazna. Ulazi idemo hladno. Iskuvaj tri kafe. E. Aj, daj. Meni može čaj. Pitaj momke još šta žele, ako će. Turio, kogod je sa sela, razumeće. Ako ne želite da gledate izlazak praseta, prebacite na ovo vreme. Jel ga novi praset. Joj, izleće. Izvuci ga, izvuci ga. Opa, slajdo se. Ovo ne mora dobro. Moj brat, nije to bjebda. Nisam naviku na ove praske ljude, ovo. Ne, pobjegao napolje. Esiš, smotan. Ovo je neki živakan, ovaj će biti najjači. Ovaj će se zvati Rocky, a? Ovaj će biti Rocky, da. Neki prasac malo lud. Dok svi sisaju. Gledaj ga zaboj, odbodi ga Dušane. Ovo kao u igrici kad zabode karakter. On misli da tamo sisa. Hvati mu glavu i nabira sisu. Evo nabijam ga, brate, što je glup. E? Vidi Rocky bi isto. Bori se sa životom. Rokašin? Gledaj klempa, brate. Aj Rokašin, drž se. Pokaži kako to radi veterinar. Aj, suzu neće pustiti. Dišeš? Alo? Kuca mu srce brzo. Znači da je živ. O, ima zube velike. Paci vemnja! Alavićima! Što se dimi? Drago mi je da sam bio deo stvaranja života. Ufak, to je ovoj. Drago mi je da sam bio deo. Čega sam deo, brate? Donošen prasta na svet. Znaš što ću teba te pitam? Kaži. Da li ti gajiš paučinu kao veterinar? Ne, ali gajim paukove. Paučine bonus. Šta će jedan komentariš? Vidim, nisu odstili pršinu. Definitivno. To je vrata, kakav kontent, ja ne mogu da verujem. Ovako, nevrvatno, ko snima ovakve klipove? Vidite kakvi je mali. Ovo ćemo zvati mutni. Isti. Zafalim nam malo slame, pa idemo po slamu. Dušo je našta ovo podsjeća. Jao, na preživljavanje. Ajoj, sam vam fali još jedna u drugoj ruci. Da je lako, jer mi je samo zlato. Ali ne treba nam to sada. A bila fora, snijamo sada po hladnoći preživljavanja. I tako, prase za prasetom, idemo sada. Dušan ispričao svoju priču. Kategorija smrti. Kategorija smrti moje, kategorija traumatizacije. Ovo je moje najgore iskustvo dok sam bio veterinar. Na praksi, krava imala neku infekciju, imala je ginekoloških problema, mora da se uzme tableta i da se stavi u kravu. Ne na usta, znači nije oralno, nego rektalno, nego vaginalno. I kaže meni veterinar, evo ti rukavica, dao meni rukavicu, što je malo velika rukavica. Ko razlačem? Brate, šta je ovo? U fulu ovaka rukavica. Rukavicu, da vučem do kraja. Dao meni tableticu, gledam. Kako će ovo gurnut, znaš? Kažem, daj ti ja pokažem. I uzme lik, uhvati me za ruku. Ah, samo kad se setim, brate. Uhvati me za ruku, kaže, stavi tu. I krenem da mi gura. I onako. Gura lik, uhvati me za rame, gura, gura. A krava? Oči iskočene. I kaže on, jel ostiš nešto, ne znam šta. Neke givične andrake. I onako pipka, ostim, ostim. E, tu ostavi. I onako ostim, i onako. Uvotio se za rukavicu i izvedi mi onako. Kaže on, aj čekaj ti pokažem nešto. Jedan uzme obuče na levu ruku rukavicu, slajde ruku pored moje. Znači ja ne uverim dalje da se to desilo. Unutra držim obe ruku i ovo meni onako prstom, navodi mi prst. Šta te vam da pipne? I slagao sam ga, aaa evo uostim, ako uuuu. I ja kao sam da završimo. A znaš, ono na praksi si ne smiješ znaš da vređaš, ovaj, to je doktor čoveč, razumeš, veterinar. Gledam, to se završilo. Ja taj dan veterinara nisam mogao da pogledam u oči. Meni toliko bilo neprijatno da ja nemam da mu opišem. Ovo definitivno nije relatable iskustvo. Nećete se poistovetiti s ovim iskustvom. Mislim, ko jeste, ono, stvarno, znate kako mi je. Dušan, jesi ti nekad bio sa drugim čovekom unutar drugog tela? Nikad nismo bili dvojica iz Rufina. Ne mogu da se relatujem, ali guro sam ja svašta. Ja mislim da su ove naše priče jako ohrabrujuće za sve ljude koje žele da postanu veterinari i doktori. Ali koje zadovoljstvo vi ostavite poslije kad znate da ste pomogli toj osobi ili toj životinji, to nemam da se meri. Krakat,
Liči na mene. Sviđa, koliko smo iskupili za sada? Pokemon! 8 prasića. Nice. Ću da prognoziram koliko će biti prasića. Ja kažem 14. Ja kažem 12. Biće još 4, 12. Da, to je to. Slažemo se. I 9. prasa sam je došao. Još 3 komada da se ispuni naše proročanstvo. A? Gde smo zapali smo 9 prasića. Gde? Ta će Zora napolju, ti saki već. Ti otišao da jedeš, mi malo zadremali. Šta je s prasićima, ajde da vidimo. Možti to, možti to, ajmo malo. Ajmo malo. Krmoče je počeo da izbacuje posteljicu, što znači se bliži kraju. Neće biti 12 definitivno. Gledajte kako se poslagali kao sardinice. Prasići. Krmoče je upravo izbacila posteljicu, što znači da je prašenje gotovo. Imamo 9 lijepih, stravih, pravih prasića. Zero deaths. Zero deaths. I ljudi. Nas ste uživali, mi smo se smrzli, hladno je, spava nam se. Koliko novih života. Novih članova, neću kažem stubera. Pre bilo mi se baš zabavili. Nadam se da ste vi uživali u klipu kao i mi. Mi sad idemo da spavamo. Ti će imaš pauče na glavi. Ozbiljno. Da. To je bio još jedan dan iz projekta Da. Ako želite da vidite ostale epizode, kliknite desno. Ako želite da vidite ostale zabavne klipove od stubera, kliknite levo. Kad ti život nudi avanturu, odgovori sa Da. Ne znam, to kontrakcija matrice mene baš onako intrigira. Pa su vreme da te intrigira. Oooo!